U zamlačene. Gde stanete, bre, harmonike svire negde. Moš, gde stanete, žene, bre, gde stanete, harmonike svire. Oni rekli tak. Kakve te harmonike, Marina, šle dobri, no, i ne Ratkove, ne gori, u slivje kopaju pa poju. Ratkove, devojke. Devojke, Ratkove i lep. Kakve te harmonike našli, za Boga. Ja sam Rada, narodna pevačica iz Knjaževca. Član sam udruženja Melos u Beogradu. Sam počela da se bavim od ranog detinjstva. Najviše sam pevala čuvajući ovce po čuvenoj Kragujčici. Brzo sam se pročula kao čobanica koja lepo peva. Moguće je da sam ja ta Rada o kojoj su mnogi napisali lepe pesme. A kada sam postala član udruženja, našla sam se u društvu poznatih umetnika. Spomenut ću samo neka poznata imena sa kojima sam nastupala. Kao što su Sava Jeremić, Nada Mamula, Veselinka Ivančević, Dževad Ibrahimagić i ostale, Mija Popović i tako dalje. Nekada sam bila poznata i po tome što sam znala preko 2000 pesama. Na pamet. Dar za pevanje nasledila sam od svoje majke. Meni si dala u muzičku školu. No tak samo, to je bilo na red. Kad si videla da sam talenat za muziku, nego pevam po Krebujčicu samo. Izmišljavala sam ja tad neke pesme. Sad se sećam, a ne mogu da se setim. Nisu onda bile sve od radio. Ja sam pesme mnogo znala, ne vredi ništa. Ništa mi ne vredilo. A sa Sverku, koje pevaju mu? Jedinac u pokrevac. A, vera naša. Pevamo lepo i jedinac u pokrevac. On iz Vodenicu Bora ide i leži u kolo. A vera naša, idu. I ve, mamo, gdje da vidiš jedinac u pokrevac? A koje pesme sa njom peva, jasno? Odukle ja znam koja je pesma bila za Boga. Kada je bilo to? Niti mene. Pod prozorom cvetala mi lala, prođe draga.
Roma.